sedeli smo, pričali i ja sam mu rekao, coach, mislim da je to to što se tiče sledećeg leta. Nisam se oprostio od reprezentacije kao što su svi mislili, kao što svi pišu zadnjih, daj da kažem, dve nedelje. Jednostavno, želim da budem tu sa roditeljima i to je jedini razlog zašto ja nisam ovog leta tu. I onako, uz tu neku čašicu vina mi je onako rekao, nemoj to sada mi pričaš u ovom trenutku. Ja sam rekao, ja se izvinjavam, ali samo da znate da sledeće leto ja neću biti tu. I kasnije moja supruga bila na toj vrućoj stolici, tako da kažem. I onda je krenula priča vraćanja Stefana u reprezentaciju celog ovog leta. Isto išla cela ta priča, međutim, ja sam odlučio i prelomio da ovo leto hoću da budem ovde i to su jedini razlozi. Što znači da možemo sledeće godine da računamo da opet želja plane za Eurobasket? Pa, iskren da ti budem, kad je reprezentacija tu, ja nikad nisam rekao ne, niti sam pomišljao i ova priča sad, onako mi je bila dosta čudna da me nema na spisku, tako da za sve što bude bilo u budućnosti tu, naravno, ako i fizički mogu da budem od koristi, ja ću biti tu.